Vraćamo se slikom na Petrovaradinsku tvrđavu gdje nas čeka naša Milena Kadrić i nastavljamo s informacijama o biznis run trci, jednoj od najvećih, jel tako? Milena, slušamo, najavile ste na početku pored gradonačelnika i Nemanju Vajsa, pa hajde da čujemo i njega. Jeste, čuli ste šta je rekao gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić, da je trka od izuzetnog značaja za naš grad Novi Sad, s obzirom na to da ona pored tog sportskog dela objedinjuje i poslovni deo. Ovde su se udružile neke od najvećih kompanija koje će danas trčati ovu trku, a detaljnije svakako i sa organizatorom Nemanjom Vajsom. Nemanja, dobar dan. Dobar dan. Evo, kada govorimo o ovogodišnjoj trci, kako ona izgleda, koliko je učesnika i kako je osmišljena? Pa upravo to što je gradonačelnik Đurić rekao, Štrand je postao mali za Schneider Electric Business Run trku. Imamo 2500 trkača, imamo puno drugih ljudi iz kompanije koji su došli da podrže svoje kolege. Danas se trči 5 km, simbolično na dan pobede 9. maja. Mi želimo da pošaljemo jednu poruku da je važno da se ljudi bave sportom, da zaposleni brinu o svom zdravlju. Na taj način ćemo raditi prevenciju nezaraznih hroničnih bolesti. I ovo je upravo jedan organizovani veliki team building, da se druže, da se kompanije uvezuju i na ovaj način iz godine u godinu želimo da sve kompanije koje su došle u Novi Sad i koje su odranije u Novom Sadu imaju jedan dan za svoje zaposlene na Petrovaradinskoj tvrđavi, da to bude jedan događaj o kom će se pričati godinu dana i koji će biti poželjan i za narednu godinu i naredne godine. Nemanja, biznis trka ne organizuje se samo u Novom Sadu, sada od ove godine na Petrovaradinskoj tvrđavi. Gde će se ona još sve trčati? Tako je. Ove godine je trka već održana u Subotici, bit će održana u Nišu i u Beogradu. Ukupno oko 15.000 zaposlenih u celoj Srbiji, oko 300 kompanija će trčati, što je zaista impozantan broj. Ono na čega smo mi jako ponosni jeste da je ovo plastik free događaj. Bavimo se da sve ono što je iskorišćeno u trci bude reciklirano. Veliki deo električne energije smo danas obezbedili solarnih panela, takođe zbog Schneider Electrica, i cela ova serija je zelena. Koliko je duga staza kojom takmičari trče? Staza je duga 5 km, trči se po najlepšim delovima tvrđave, proći će pored simbola Novog Sada, pored sata, proći će pored Leopoldovog tunela, posle toga će trčati preko Elisavetinog bastiona, preko čuvene Dansa Rede na egzitu i doći do Akademije umetnosti za nekih 20 minuta za one najbrže, ali nije važno koje je vreme, važno je da svi prođu 5 km, da naprave nešto dobro za sebe danas i da uopšte pošaljemo jednu snažnu poruku koliko je važno baviti se fizičkom aktivnošću. Divno. Koji je sledeći grad na redu? Sledeći grad je Niš i onda Beograd. Divno. Hvala lepo i puno sreće. Dakle, čuli ste, biznis run trka se premestila sa Novosadskog štranda ovde na Petrovaradinsku tvrđavu. Trči se ona upravo sada, a sledeći grad, čuli ste, Niš, pa onda Beograd. Jelenko?